Poštovani gledaoci, nastavljamo da predstavljamo goste sa festivala Kratke priče Kikinda Short. Današnji gost nam je Ivan Antić. On je poreklom iz Srbije, ali trenutno živi i radi u Sloveniji. Dobro nam došao, Ivane. Hvala na pozivu. Evo, kakvi su utisci o Kikindi, ovom festivalu? Prvi put ste ovde, prvi put učestvujete na festivalu. Kako vam se čini? Pa, baš je prijatna atmosfera. Čitamo i razgovaramo o književnosti, to je sasvim normalno za pisce kratkih priča, tako da je odlično. Stekli ste, pretpostavljam, mnogo poznanstava novih? Da, uglavnom su pisci moje generacije, nešto mlađi, tako da, jesam. Planirate da nastavite, da sarađujete sa njima? Pa, s nekima da, s nekima ne. Dobro. Šta mislite o samom festivalu, kako je organizovan, kako vam sviđa koncept festivala? Pa dobro je organizovan, sviđa mi se što ove godine putujemo još u Temišvar, Segedin i Zrenjanin. Ja idem u Temišvar danas. To je zanimljivo i to je novina, mislim, odnosno na prethodne. Jeste prvi put ove godine. Inače, pratim festival godinama putem zbornika koji se štampa. Važan je zato što je jedini festival, mislim, ne samo zbog toga, dobar je festival po sebi, ali je važan i zbog toga što je zaista retkost imati festival kratke priče te vrste, tako da je zaista dragocen za one koji žele pratiti malo šta se događa na tom polju. A da li ste učestvovali na nekom sličnom festivalu? Ne, nisam još, ali sad u septembru ću biti gost festivala Vilenica u Sloveniji. Tako da nisam do sad bio nešto naklonjen festivalskom životu. A do sada vam se svidelo pa nastavljate ili? Pa da, ali ne, mislim, ne na taj način kao da bih sad samo živao. Naravno. Festivala do festivala. Ali dobar je način za promociju vašeg dela. Pa promocija je nužna, nije nešto što baš voliš da radiš. Tako da neka se događa kako se događa, ja baš ne uložem puno energije u to. Volim da pišem, ne da promoviše sebe. Šta ste to do sada pisali? Imate objavljenu... Kratke priče. Imate objavljenu zbirku? Da, da. Ako se ne varam, Tonus. Da, Tonus izašla je 2009. u ediciji Prva knjiga Matice Srpske u Novom Sadu. Koliko je priča o njoj? Ako se dobro sećam, 20. A kakav je koncept tih priča? Pa ja se trudim da menjam koncept. Od priče do priče nešto ne volim. Baš knjige koje su previše nekako ušorene. Dobro, to je asocijacija iz Kikinde, iz grada. O čemu govorite u tim pričama? Pa to je možda još teže odgovoriti nego prethodno pitanje. Ne znam da li ja govorim. Koje su osnovne teme u kojima pišete? Ne znam da li ja pišem, šalim se. Pa ne bavim se na taj način književnošću da bih izabrao temu i onda pisao o nečemu. Više se trudim da budem otvoren, pa u toku procesa pisanja i onda koja je tema jednostavno u tom trenutku kada sam ja zaista otvoren, uđe u taj horizont, to je moja tema. Tako da nemam, verovatno ću za nekoliko godina znati tačno kojim se temama bavim, sada tragam, mada ne bih volao da prestanem da tragam ni za par godina, tako da neću biti pisac jedne teme ili dve teme. Ne znam. A šta ste to predstavili kikinskoj publici? A šta ćete predstaviti u Temišvaru? Iste priče. Dve priče iz prve svoje knjige. Jedna je naslovljena Ulepljen, druga Neke strelice. Jako su kratke, dakle odgovaraju o onoj definiciji kratka priča ili u poslednje vreme se to zove flash fiction. Tako da je to vrlo, vrlo kratka forma. Imate vrlo malo mesta za neki uvod, za neki događaj zapravo i za to da se okonča taj svet nekako, da se odvojite od njega na kraju. Tako da morate biti neki način vrlo ekonomični s rečima. Da li ne pišete romane, znači fokusirate se samo na kratke priče? Da, ali sad već imam kratke priče koje su malo duže, imam jedno koje je mnogo duža od ovih prvih. Ona je nedavno objavljena u Poljima i treba sad u toku leta, ne znam sad tačno kada, da izađe u formi knjige, što je zaista, čini mi se, retka prilika da objavite samo jednu priču
u toj formi kao knjigu izaći će pod uredničkom palicom Bojana Savića Ostojića u ediciji Knjižurak u Beogradu. Meni je jako, jako drago da će biti objavljena, zato što me podsjeća na neki način na izdanja o kojima sam čitao, recimo izdavača Franca Wolfa, koji, na primjer, radi, objavio na taj način Metamorfoze, Preobražaj Kafke. Dakle, ono, jako, jako je lepo imati jednu priču koja je duža u rukama kao u formi knjige. Tako da to je zaista sjajno. A koje su prednosti koje vam kratka priča pruža dok pišete? Zašto se opredeljujete upravo za kratku priču? Pa ne znam da li ima puno prednosti. Sada kada sam pisao ovu dužu priču, činilo mi se da je možda duža forma na neki način možda manje stresna za autora. Vi imate neki svet, se otvori i vi ulazite i izlazite iz njega s vremena u vreme. Umeđu vremenu sanjate, šetate, čitate nešto drugo ili ne čitate, obavljate neke stvari, ali to je stalno negde tu. Javi se neka dodatna ideja, vi sednete, to zapišete i čini mi se da je to mnogo opušteniji način bavljanja književnošću nego pisanje kratkih priča, vrlo kratkih priča. Ne baš najkraćih, ali kratkih priča, s toga što mi se čini da jako dugo se trudim da pronađem šta je to situacija u nekoj priči, onda sam već u toj priči, onda pokušavam da shvatim ko je ko u njoj, šta ko kome čini, koje su posledice toga, i dok već vi to sve ispetljate, vi morate brzo da nekako i zatvorite taj sve, da ga odsečete od svega, i tako da je stresno na neki način. Da. I posle toga se osjećate praznim i čekate novu priču. Da, ali ne možete odmah, i tako da je to jedan proces koji je krajnje zbunjujući i na neki način zahtevan, i jednostavno užitak jeste na neki način svakako prisutan, možda je ranije bio više prisutan nego sad, ali je zahtevnije, tako da ne znam da li je bolje pisati kraće ili duže forme. Čini mi se da je možda lagodnije pisati neku dužu formu. Jer... Možda možemo reći da svaki životni period ima nešto svoje karakteristično za to. Da većina autora u prvim godinama bavi se nekom kraćom formom, da li je to poezija, da li je to priča, a tek kasnije kada, da kažemo, sazri kao pisac, okreće se romanu. Pa ja ne volim tako da gledam na stvari. Ne, mislim da svakako postoje autori koji su ceo život pisali kratke priče, recimo Carver i mnogi drugi, tako da ne bih na taj način postavljao hijerarhijski stvari. Na kraju krajeva nije ni inspirativno. Ni za pisca kratke priče, ni za pesnika, ni za romanopisca da gleda na taj način na stvari. Poezije zaista ne bih rekao da je nešto što... Pa čak možda je to ranije i važilo da se tom progresijom ide. Nisam siguran da današnji pesnici planiraju da pišu prozu, romane i priče. Nekako su posvećeni poeziji. Ja se puno družim sa mlađim pesnicima u Beogradu, posebno sa grupom, pesničkom grupom koju čine, pored ostalih, Goran Kurunović i Bojan Vasić, Tamara Šuškić i tako dalje. I dosta razgovaram o književnosti generalno, tako da mislim da postoji neki uticaj između pesničke scene i prozne scene, ali nisam osetio da od bilo koga od njih ili nekog drugog sa pesničke scene da planira da pređe jednostavno kao na prozu. Tako da možda je to, čini mi se, možda je to neka specifičnost naše generacije. Odani smo, čini mi se, formi koja nam se prva na neki način možda otvorila u punom smislu reči. Mada to jeste ređe među prozaistima, zato što kratka priča na neki način se shvata kao priprema za roman. Ja je ne doživljavam na taj način ni najmanje. Mislim da je jednako važno pisati prozu na oba načina ili na neki treći, četvrti način. Zaista ne bih tretirao kratku priču na taj način. A ko su vaši uzori u književnosti? To je jako teško, mislim, jako teško odgovoriti. Imate različite načine gledanja uopšte na to šta je uzor i da li je on nužno baš iz književnosti. Naprimjer, recimo, Đorđe Dekiri, koji je tvrdio da niko nikad nije uticao na njega. Primjera radi.
Mada kad vidite njegove slike, to je verovatno zaista tako. A s druge strane imate svakako i razne teorije, kao recimo teoriju Harolda Bluma, koji govori da je uticaj jednostavno gotovo hegelijanska nužnost u književnosti. Tako da je zaista pitanje šta je to uticaj, kako ga prepoznati u sebi, da li ga prepoznati na taj način ako čitaš nešto pa počneš odmah posle toga da pišeš, pa ni to nije nužno da je baš to uticalo na tebe. Možda nije bilo ni najmanje ni neka tema ili bilo šta, možda je bio samo ritam neke rečenice koje te pokrenuo na pisanje. Možda nije bilo ni to. Kako zaista odrediti šta utiče na tebe od onog što čitaš, to je jedno složeno pitanje. Sad, druga stvar je šta volim da čitam. Pa opet je pitanje da li nešto volim da čitam kao pisac ili kao neko ko samo čita. Pa pitanje je da li mogu ja da odvojim te dve stvari. Tako da je to, mislim, možemo da idemo dokle hoćemo u cepanju dlake i teško ću odgovoriti na to pitanje, ali svakako, mislim, ako najjednostavniji način mogu da odgovorim, to su velikani kratke priče od Čehova, ne možete ništa bez Čehova, bez Kafke, bez Kortasara, Tomasa Mana, ja volim puno Hoffmana takođe. Tomas Mann je puno uticao na mene možda u nekom periodu. Kad sam zapravo i prešao sa studija filozofije na studija književnosti, jer je bio nekakav spoj te dve moje strasti. Tako da, redu. Trenutno živite u Sloveniji, je li tako? Da. Kakav je položaj srpske književnosti u Sloveniji? Da li je uopšte ima? Da li je zastupljeno tamo? Pisaca koji pišu na srpskom jeziku u Sloveniji. Da, i da li su prevođeni? Ima mnogo. Ima. I pišu uglavnom jako, jako loše. Kao što je veliki slučaj sa piscima u dijaspori. To je neka fantazma da treba sačuvati svoj identitet i jezik bavljenjem književnošću i po svaku cenu, bez obzira da li imate talenat ili ne. I onda se tu organizuju nekakvi lokalni skupovi, nekakva čitanja, objavljuje se nešto, štampa. To niko nigde ne distribuira, ne prodaje, čitaju ljudi jedni s drugima te pesme koje ne liče ni na šta, pišu po 30 godina poeziju i ništa to nigde ne napreduje. Zaista je retko ko zaista vredi kao pisac od tih pisaca. U stvari, radi se o tome, da sam baš razmišljao, reći ću joj zašto, kako sam došao u priliku da toliko se bavim tim problemom. Zanimljivo je to zato što, ja mislim da je razlog tome zapravo što nedostaje jedan prirodni habitus za pisca, odnosno kontekst. Dakle, ti pisci pišu na neki način van konteksta, oni neće naleteti na oštru kritiku, oni jedni druge hrabre pišu i tu zaista nema neke kritičke recepcije i na taj način se zapravo kvalitet te književnosti, uslovno rečeno, urušava. Jer je neophodno na neki način, neophodan je dijalog za kvalitetno književno stvaralaštvo. Tako da u tom pogledu stvaralaštvo srpskih pisaca, uglavnom pesnika u Sloveniji je vrlo, vrlo nisko kvaliteta, ali izdvojio bih nekoliko pisaca, kao što recimo Ana Vasić. Ona je pre svega dramski pisac. No, ja o svemu tome sad dosta znam zato što sam igrom slučaja učestvovao i u priređivanju jedne antologije u Sloveniji koja se bavi književnošću autora koji žive u Sloveniji, a ne pišu na slovenačkom jeziku. Antologija se zove Iz jezika v jezik, odnosno sa jezika na jezik. I glavna odgovorna urednica je meni jako, jako draga pesnikinja makedonska koja živi u Sloveniji, Lidija Dimkovska. Volio bih da se neko u Srbiji seti da prevede njene pesme. Ja sam ih čitao na slovenačkom. Zaista bih to volio da se desi. Projekat je bio tako zamišljen da je bilo pored nje, koja je glavna i odgovorna urednica, pod urednika ili saurednika za svaki jezik. Tako da je bilo za mađarski, za italijanski, što su manjinske književnosti, taj status imaju u Sloveniji, zatim za srpski, bosanski,
i tako dalje. Nije bilo za sve, naravno, engleski. I ovaj, pored ostalog, ja zapravo nisam bio od početka u toj priči, s toga što sam bio pre svega kao autor, to jest poslao sam na konkurs svoju priču longitudinalno i ta priča je izabrana za antologiju. Nakon toga me je kontaktirala glavna odgovorna urednica jer se desio nekakav problem. Zapravo mnogo od tih pisaca srpskih je bilo odbijeno jer pišu jako lošu književnost. I onda su se oni lepo organizovali i napisali jedno oštro protestno pismo naslovljeno društvu, na adresu društva slovenačkih pisaca koja objavljuje tu antologiju, preteći da će ugrožavati njen izlazak. I ljudi iz društva slovenačkih pisaca, Venu Taufer, Lidija Dimkovska, koja je sarađivala vezano za tu antologiju, su se našli u čudu i nisu znali šta da rade. Zato što je projekat jako važan, finansiranje iz Evropske unije i tako dalje, i zaista to nije nešto s čim rizikujete. Na kraju se ispostavilo da je bila najbolja ideja do koje je došla Lidija Dimkovska da zapravo pozove nekog da bude urednik, podurednik za srpski jezik, zato što ga nije bilo. Podurednik za bosanski i srpski bio je jedna osoba i bosanskog je porekla. I to je bio takođe neki izgovor koji su srpski pesnici iz dijaspore iskoristili. I tako je došlo na ideju da mene zapravo pozove, pošto smo se umeđu vremenu bili upoznali i tako znali čime se bavim, šta radim. A i sve ostale podurednike je izabrala pre svega po njihovom, vezano za njihov književni rad. Dakle, ne po nekoj drugoj osnovi. I što je meni bilo jako važno, eksplicitno je u predgovoru napisala da nismo izabrali sami svoje priče ili pesme. Tako da ja sam želeo da protestujem, da kažem ja zaista ne mogu da budem podurednik za srpski jezik i da bude moja priča u antologiji. Ali je to onda na kraju ispalo zaista fino. I antologija je na kraju izašla više jezično, tako da je priča i u originalu i to je i u prevodu na slovenački. To važi za sve ostale tekstove koje su svih žanrova. Imamo čak i drame i poeziju i prozu, čak i književnost za decu. Tako da pokriva zaista širi spektar književnosti koja ne nastaje u Sloveniji, a ne na slovenačkom jeziku i koja jeste u senci, u velikoj senci, zato što kanon slovenačkih pisaca jednostavno teško prima u sebe nekog ko ne piše na slovenačkom jeziku, iako je društvo slovenačkih pisaca spremno da primi pisca koji ne piše na slovenačkom jeziku za člana. A ne znam da li ste primetili da u poslednje vreme mlade osobe sve manje i manje čitaju. Kako je vaše mišljenje o tome? I kako ih, da ne kažem pospešiti, ali kako ih privući knjizi? Pa to je zaista pitanje da li to treba uopšte činiti. Mislim, pitanje je šta može da ostane od književnosti ako se sad ludački bacim u projekat promovisanja književnosti za one koji ne vole da čitaju. Svako ima svoju intelektualnu savest i to je to. Jednostavno treba, naravno, posticati razvijanje te intelektualne savesti, da je neophodno čitati, ali nametati ili koristiti neke metode koje nisu jednostavno bliske književnom obliku mišljenja, postojanja, uopšte razne vrste promovisanja i reklamacije koje ima više iz medije i tako je nešto što može pre da odbije nekog ko ima smisla za književnost i ko ima duha nego što može da ga privuče, ne znam, puno boja i tako dalje. Tako da ne znam šta da kažem. Da, ja sam primetio, mada s druge strane družim se s ljudima koji čitaju, tako da možda na neki način i ne vidim to. I ne znam da li ima rešenja za to, ne znam zaista da li ima povratka iz te situacije u kojoj smo, ali festivali nalik ovim su prilika recimo da neko čak čuje, ne mora ni da čita priču, možda ga zainteresuje, možda poveže s nečim što je sam mislio, doživeo i slično, možda počne da je sam piše, onda kad počne da piše, neki ljudi zapravo počne da čitaju, možda u tom trenutku, mada obično bi trebalo da ide ranije da čitaš pa da počneš da pišeš, ali sve je moguće, tako da šta ja znam vezano za to pitanje, ne znam ništa. Da. Dobro, i evo za kraj, kakvi su vaši planovi za naredni period?
pripremate nešto novo? Pa rekoh, ta knjiga izlazi sad uskoro i također tu je drugi rukopis na kome radim, druga zbirka priča, to je knjiga priča, na kojoj radim. Negde sam možda na polovini rukopisa, možda i više od toga, ne znam. Tako da tragam za novim pričama, za novim situacijama koje bi me dovoljno intrigirale da se bavim njima. Ne znam, tako nešto. Hvala puno. Hvala vama. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Bilo kulture. Sa nama je bio Ivan Antić, književnik iz Srbije. Hvala vam na pažnji. We'll be right back.